Cane, frontman Party Breakersa, muzičar i pesnik. Pesnik, autor knjige poezije Ukrštene reči, koju također ne prodajem večeras, ali sam je kupila da bi se setila i ko je Cane, i ko sam bila ja, i ko bi ja volala da budemo. Hvala što ste došli večeras ovdje, iako... Pogledajte samo kako Cane gleda Olju, gleda nešto, ono mu nije po volji. Očigledno su se svađali već na početku emisije, gleda je ono kao da bi joj nešto uradio, ali sad ćemo da vidimo. Zovem gostim Cane, frontman Party Breakersa, muzičar i pesnik. Dakle, ono, koliko sam se ja raspitao, Olja Bećković je se posvađala sa Zoranom Kostićem Canetom, izvređala ga je i on čovjek ne može da veruje. Sedi ovdje, gleda je, čućete kratko ovo. Posle su 3 minuta, nastupila je reklame od 9 minuta čak. I kada je emisija ponovo počela, Zoran Kostić Cane više ne bio u studiju. Očigledno su ga Olja Bećković i obezbeđenje izbacili, a Olja Bećković je slagala kako ona ne zna zašto je on otišao. Pa zna, ona jako dobro izvređila je Zorana Kostića Caneta i on to nije mogao da trpi. Zoran Kostić Cane, frontman Party Breakersa, muzičar i... Pogledajte kako je gleda, pojobije, mislim. Čovjeku je muka od Olje Bećković. Također me prodajem večeras, ali sam je kupila da bi se setila i ko je Cane, i ko sam bila ja, i ko bi ja volala da budemo. Hvala što ste došli večeras ovdje, iako me ne čujete. I sad što o nju ne čuje, žena nije normalna. Pričamo pred svima u poverenju. Kako zvuči? Da, pričamo u poverenju, da. Pa ne znam, ali može da se tipuješ. A možete se vi premestiti ovdje ili da kupite one opare? Ne, ne, pričamo normalno, mislim, na tržiš me već. Ne, ne, pričamo normalno, mislim, na tržiš me već. Dakle, kao što vidite, Cane kaže Olji Bećković da ga napreže već, a ona mu kaže vi morate normalno se ponašati, kao da se on nenormalno ponaša, čovjek se normalno ponaša, samo je gleda. Onda ona slaže kako on viče, niko ne viče. Ponavljam, čovjek kaže smaraš me, naprežeš me već. Nešto nije u redu sa Oljom Bećković. Da li se izviko Šolak na nju, Đilas, da li je uzimala neke psihoaktivne substancije, ko bi znao? Stvarno, čitam ti susana. Pa, kako da pričamo zvuči, pred svima u poverenju. Kako zvuči? Da, pričamo u poverenju, da. Pa ne znam, ali može da se tipuješ. A možete se vi premestiti ovdje ili da kupite one opare? Ne, ne, pričamo normalno, mislim, naprežeš me već. Napreže, pa napreže ona svakog, mislim. Normalno. Normalno je da ne vičete na nas. Ko viče, bre, ženo, luda? Hvala, vidimo se ubrzo. I sad prekida emisiju, pogledajte skandal.